Šta radiš? Šta ti je? Ti, devojko, ne treba da piješ više. Nikad u životu. Razumeš šta ti ja govorim? Nikad u životu više kap alkohola ne treba popiješ. Ja sam mrtva. I ja isto. Bosna moja. Bosna moja. Boro, da li ti svaki put, svaku žurku pijem, samo jednom srce voli? Da, da, ja sam ti tražio. Sam ja tražio. Čovjek je, Boro, nemoj da se miješ. Ne znam šta je, ja sam tražio. Nebitno je sve, jesu pravo. Života mi moga. Da. Je li tako bilo? Pa ja te pitam, ali tako bilo? Tako, normalno je. Ja sam ti upravo rekla nešto. Ja tebi isto. Ja sam mrtva ozbiljna. Devojko, molim te, ohladi mozak. Ja sam mrtva ozbiljna. Ohladi mozak, ohladi glavu. Ti ne treba... Vidit ćeš. Šta ću da vidim? Ajde vidim. Ajde vidim. Može Bora išta mene. Za ovaj. Još jedno samo pesmu za možda srku i Tuzlo. Ok. Pozdrav za Tuzlo! Ok. Šta? Pesma. Koja pesma? Gazi me, gazi. Ne, nego koja te pesma je pogodila? Nijedna. Šta nijedna? Što si mi rekla ovo što si pevala? Šta? Ništa. Istripala sam. Nisi istripala? Zanima me za koju si pesmu to rekla. Nijedna. Pitao sam te nešto. Slušaj. Prvu, drugu ili treću? Nijedna. Prelepo si opevao ložo vnutra. Hvala. Si stavio na repertoar. Da. Šta, progovori više, ajde. Ništa, nemam čitavno. A kako nemaš ništa, šta? Šta si ti sa meni zamerila ove noći? Ništa. Pa kako ništa? Ništa. Kako ništa? Ništa. Samo znam ti da kada si rapa pa pesma. Ne. Ima se previš luda. Lepo te pitam. Ne, nije uvijek. Lepo da ti to. Lepo sam tako. Tako? Ženim se svađa. Nema svađa, ja sam te lepo pitao. Ti lepo kažu. Ne. Ti si me i zamerila. Šta si mi zamerila? Ništa. Te mi rekao. Pitao sam te nešto. Ništa te nisam zamerila. Zašto si pomenila pesmu? Tu pesmu koju si sad pevao, šta? Koji pesmu? Samo jednom srce voli, samo jednom duša voli, to. Sve ostalo, sve lažno, sve ostalo, nije to. Ne. Nego, koju pesmu? Koju pesmu? Nije. A zašto si mi rekla onda ona? Očekivala sam neke druge pesme. Pa nisi bila tu. Nalazi. Trebalo su biti druge pesme. Da si bila tu. Pravo si. Šta sam upravila? Pa nisam bila tu. Zašto praviš od mene uvek nekog monstruma? Ne. Da. Kao da sam ja neki kreten. Nikada, nikada. Kojima tebi, da. Ti nisi. Da. Nisi kreten. Ti devojko, ne treba da piješ. Ja sam normalna. Ne, ne, nisi normalna. Ne. Jesi. Ne. Kao prvo sasvim musela. Nečemu, ne znam od čega. Karmina. Ljubila me Sanja. Kaća. Nema, uopšte ne postoji problem. Šta ne postoji problem? Zašto si rekla te stvari, te gluposti? Ti praviš problem. Ja pravim problem. Ja se ne svađam s tobom. Rekao, zašto si rekla da ćeš ti večeras kao da pobegneš, da li, šta? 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 Ti ćeš da pobegneš, aj pobegni da vidim. Ajde. Ajde. Šta? Pa ajde reci mi, šta? Ti si mene upropustio. Ja sam tebe izdao. Šta, da ćeš ti kao da pobegneš? A zbog čega? Šta je to tebe toliko poremetilo, ćeš ti da pogledaš 29 dana pred kraj? 28.
Uštekali. Svađaš se na mene. Pa ti se svađaš, ne sviđam se ja. Ja sam došao da vidim šta radiš, gde si. Imaš tamo. Ženus. Ja sam došao da vidim šta radiš i gde si. Ženus. Ja sam došao da vidim šta radiš i gde si. Hvala ti. Hvala. Ženus. Šta je tvoji glavi? Sve okej. Nije ništa okej. Zašto si mi rekla one stvari kad sam ušao sad u sobu? Nisam. Nemoj da mi glumiš sad. Šta sam ti toliko ružno rekla? Šta? Kakva pesma te prvo poremetila, reci mi? Nije. Čime ga prekretio po komadu? Poslednji put pitan. Koju pesmu, kakva pesma te poremetila, kakva pesma? Duet sa nadešta. Laža u notorni. Kaznio me život. Zašto je to jedini duet koji su znali da sviraju? Možda. Nema da mi se pravdaš uopšte. Pa nema šta da te pogađa. Ona i ja svaki put pevamo ili Kaznio me život ili ono Suzane Radić i Jaša. Šta si sanjao, mili brate, šta si sanjao ti? Okej, nemoj mi se... Što je, ono pevam teške pesme. Ne želim mi se pravdaš, ako se nećeš da se pravdaš, što se pravdaš onda? Nemoj da se pravdaš, molim. Što me napadaš? Ne, ja te napadam, ti uzelo kao napad. Da. Ne, ovo nije napad. Da, jeste bio napad. Nije. Šta nije, brate? Nemoj se sad praviš luda, brate, i ti više. Nemoj da se pravdaš, prekini se. Molim te, zaboravi na ovo, zaboravi. Izvini, ja sam se istripovala, popila sam to, okej? Sve okej, molim te, nemoj da se svađaš. Pa ti kad ga popiješ, ti se istripuješ. Ništa te nisam ružno rekla. Pa ne ružno, ako ti ja ću te nešto... Izvini. Zašto si mi rekla kao ja ću večeras da odim? Zašto? Prekini. Neću da prekinem, zašto? Zbog čega, ajde reci. Nema problema. Nema tu problema, pitam te lepo zbog čega. Pitao sam te pitanje, prosto. Posljednji put. Lupila sam glupost, neću otići. Posljednji put te pitam pitanje. Lupila sam glupost. Ti? Da. Nikad u životu više neću popiti kap alkohola. Okay. To ti ja kažem. Znaš? Više. Ja sam taj koji ti dođe i sipa jebeni taj alkohol. Sve. Sve god pokriša. Tri, dve čaše, predeviš glupost.